se dopao ovaj večerašnji koncert? Super. Šta ti je onako ostavilo onako neki utisak? Pa baš je dobra bila publika, dobro su pljeskali. Bilo, jako je lepa atmosfera u svakoj banji, šetališta su divna i ljudi su isto divni, divna publika kao što vam je rekla. Sokobanj i sneg? Divno. Ja volim mnogo sneg, tako da meni se svidjelo što je pao na naš koncert. Mislim da je večeras stvarno bio izvrstan koncert, a jako mi se u Soko Banji sviđa ta neka atmosfera ljudi, uređenje grada i hrana koja se može pojesti. Ovdje je stvarno atmosfera divna i hvala svim ljudima koji su došli da nas podrže. Ovdje sam se divno provela, mislim, atmosfera je sjajna. Ovaj drugi put da držimo seminar hornista u Soko Banji. Vratili smo se zato što nam je prelepo. I eto, klinci su, deca su zadovoljna, puno se radi. Hranom su oduševljeni, smeštajem su oduševljeni i naravno ljudima koji na svakom koraku pokušavaju da nam pomognu za sve što nam treba. I ove godine imamo, to nismo rekli, imamo podmladak u odnosu na prošlu, kad su bile neke starije generacije. Ovi stariji su otišli da studiraju na nekim konzervatorijima u inostranstvu uglavnom. Tako da smo srećni što eto imamo podmladak i što to može da se razvije u nekom lepom pravcu. Jako mi se svidjelo u Soko Banji, bila sam i prošle godine, sviđa mi se društvo i ko je sve došao na koncert, bilo je jako lepo. Ovdje se zna uvijek dobro zabavit, jest, a i dobro radit, i to je najbitnije. Ne znam više što bih rekao, obzirom da su djeca i kolegica su rekli sve o Soko Banji. Ja bih samo još jednom naglasio o gostoljubivosti i toplina ljudi, to mi je ostavilo najljepši dojam.